Poštovani profesore Mitroviću, dame i gospodo, kolege i koleginice, veliko mi je zadovoljstvo, ali i čast, što danas imamo priliku da obeležavamo petogodišnji jubilej. 5 godina borbe za nove metodologije, za novo uspostavljanje nacionalnog okvira kvalifikacije u Republici Srbiji, za referenciranje nacionalnog okvira kvalifikacija u skladu sa evropskim okvirom kvalifikacija, uspostavljanje novih i modernizacija postojećih standarda kvalifikacije na nivou srednjeg stručnog obrazovanja, postavljanje i kreiranje modernih standarda kvalifikacije u oblasti visokog rezultata, sve su to više nego sjajni rezultati i pokazatelj kuda će se dalje kretati obrazovanje u Republici Srbiji u snagu tima Agencije za kvalifikacije na čelu sa direktorom gospodinom Časlavom Mitrovićem, ali naravno i uz podršku nove institucije, Kancelarije za dualno obrazovanje i nacionalnog okvira kvalifikacija. Dakle, konstatujem da su svi naši socijalni partneri, počevši od agencije do Privredne komore Srbije, Zavoda za unapređenje obrazovanja i svih drugih relevantnih institucija koje smo umrežavali u prethodnom periodu, konstatujem da smo zajedno kao tim doprinali ne razvoju obrazovanja, nego smo doprinali tome da Srbija bude zemlja na karti koju prepoznaju evropski lideri u svom poslovanju. Svedoci smo da u prethodnom periodu od 5 godina Srbija snažno napreduje i da privlači mnoge strane investitore, da je Srbija obećana zemlja upravo zbog toga što pokazujemo da imamo modern sistem obrazovanja koji je zasnovan na ishodima, koji je zasnovan na standardima kvalifikacija. Često volimo da govorimo samo o brojkama. Koliko imamo učenika, koliko imamo standarda, koliko imamo studenata, a ja bih danas govorila ili rekla nešto što je važnije od svega. Govorila bih o onome što smo mladi uspeli da razviju uz ovako kvalitetne standarde kvalifikacija. To je vera u sistem obrazovanja, to je mogućnost neposrednog zapošljavanja odmah nakon završenog željenog nivoa formalnog obrazovanja. To je motivacija za učenje. To je samopoštovanje prema sopstvenom znanju. To je novo samopouzdanje. To je timski duh. To je razvijena radna etika. To je sve ono što je nedostajalo našem obrazovnom sistemu, a što smo mi u prethodnom periodu zajedno sa Agencijom za kvalifikacije, koja je uspostavila i metodologiju da kreiranje novih modernih standarda kako bi Srbija bila lider među privrednicima. Dakle, dokazi koliko kompanija dolazi, koliko su kompanije zaista zadovoljne u kadrovima koje možemo da im obezbedimo za poslovanje, ne samo da je snaga Republike Srbije, nego je to snaga današnja, sadašnja, koja je pokretač i motor kako će Srbija izgledati u budućnosti. Veliko zadovoljstvo što ćemo dalje kao tim ne samo kreirati nove metodologije, ne samo kreirati nove standarde kvalifikacija, nego ćemo se zajedno boriti da Srbija bude obećana zemlja za sve mlade ljude koji ovde žive, da Srbija bude zemlja gde će relevantne kompanije, ovako kako sada to čine, prepoznavati Republiku Srbiju kao svog partnera, a benefit za mlade ljude će biti osnažen tako što će imati priliku da ne moraju da biraju da odlaze u inostranstvo, da rade u tim relevantnim kompanijama, kada će oni biti tik uz njihovu porodicu, uz njihove prijatelje, u njihovom mestu. Dakle, velika prilika, ozbiljna šansa da započnu i uspešno grade svoje karijere. Dakle, obrazovanje kao stup ekonomskog razvoja za sadašnjost i budućnost Republike Srbije. Čestitam svim prisutnima zaista ovaj značajan jubilej. Nadam se da ćemo za narednih 5 godina postići čuda. Ko u čuda veruje, taj čuda i stvara celom timu Agencije za kvalifikacije, svim socijalnim partnerima koji su danas ovde prisutni. Želim srećan ovaj jubilej. Ja ću vam se samo malo kasnije pridružiti, a u današnjem velikom danu ovog jubileja, danas je i dan zastave, živeli mladi Republike Srbije, živela uspešna, napredna Srbija koja uspešno napreduje dalje na evropskoj mapi kao zemlja koja će pobediti i koja će privući lidere, osigurati kvalitet obrazovanja mladim ljudima i omogućiti im uspešnu karijeru. Živeli još jednom.